10 minuta ćemo, ćeš ja po tebe, ćeš ti po mene, ajmo na kafu, ovo ono, ćemo tombolu, nećemo odmah tombolu, ćemo idemo dok ladije tikete, tombolu malo. I onda se jedan drugar javi i kaže, ljudi, idemo na križ, a križ je tombola i to, kocka. Ideš u kladiju i sve igraš što postoji, da križaš, križaš brojeve, razumeš? Idemo na križ. I onda odemo tamo, malo pijemo kafu, ovo ono, razumeš? Onda odemo negde, klopamo, malo prošetamo, vamo tamo, onda se vratimo, onda uglavnom kad se vratimo tu u drugoj turi, malo više para puknemo, razumeš, i tako tu. Ovdje igramo tikete, onda odemo, brate, pratimo futbol, malo od 4 popodne. Onda kad završim, odem i treniram, brate. Rutina, razumeš? Ko ovo robu razgrnuo. Miljana, ovo je Miljana. Malo istreniraš, brate, vratiš se kući. I onda, brate, iskreno ću ti reći, brate, znaš šta radim kući, brate, kad se vratim tamo. O, jedno, dođe mi drugar, brate, igramo, malo peglamo igrice, malo pogledamo nešto, razumeš, malo to pušimo, sprdamo se ovo, ono. I onda, brate, kad sve to prođe, ili, brate, nastaviš tako pa legneš da spavaš, ili prebaciš na onu drugu stranu i odeš do grada, brate, razumeš? Odo, sipa tove... Kafe, ne bi li se probudio i pojesti nešto? E onda ustane, na primjer, tu malo otpavam, tako, ajde, ajde, pa tu sam, čekam, nastavit ću ja priču. E onda tu, na primjer, malo legnem, otpavam, probudim se oko 11, uveč odem u firmu. Odem do firme, brate, da vidim šta se tamo dešava, brate. Odem po ovog mog druga, što je sad u Mitrovici, brate. Odem po njega, ili dođe on po mene, brate, ponesemo tegove, ponesem ja laptop, malo, brate. Imamo tamo 100 za 100 tenis, imamo rekete, loptice, brate. Uvatim džak hrane, ponesem za Čečinskog i ove tamo kerove, razumeš, brate. Odemo tamo, naručimo klopu, malo sednemo s ovima torcima, tu razumeš, zebancija. Evo, brate, ništa, pričamo o životu, brate, malo. Drkama. Malo tu zebancija. E onda, na primjer, imam jednog tog mog kuma, brate, što sam ti rekao da je najpoznatiji, ćale, da mu je najpoznatiji doktor tu, bukvalno, u Vojvodini. Sad je gradonačelnik Pančeva, razumeš, čovjek. E, taj moj kum je uvek oko negde 12, ja, na primjer, tačno tu kad krenem u firmu, naravno što je to poslijih 2 godine, me pozove jako čudnim glasom i čudnom, ono, interpunkcijom i kaže, brate, hoćeš dođeš kod mene u 12 ili u 1, brate, popijemo 2-3 flaše rakije, tu su mi neke rebice, nešto hoću da... Ja mu kažem, neću, brate, u firmi se stvarno ne mogu. On mi kaže, brate, nemoj da me teraš da ti zovem bombu u firmu da bi došao. I onda tako, tu do 2-3 se mi vijamo, on me smara, ja mu kažem, aj doću na piće, 2 ti ispoštujem. Odem i onda zagledam kod njega 2 dana, na primjer. Sa ribama, brate. Možeš misliti šta radimo tamo, brate. Znači, to je ludilo mozga šta radimo, brate. Njegovi me kunu tamo od gore, njega i mene, brate, pošto žive svi u vili, veliko je ovako, ali ono, odvojeni su, ali žive jednostavno ljudi u istoj kući. Mi tu pravimo haos, brate, totalni haos. Tako dovodimo te ribe. U nekom trenutku ja ako otvorim vrata, vidim njega, nema, on jebe na podu, pored njega krevet, on na podu jebe čovjek. Otkinut kao zmaj. Ja isto u drugoj sobi, brate, to tako radim. Sve mi to nedostaje, brate. Ali imam tu ekipu, par drugara, brate. I sa njima to sve tako zdravo, po cijel dan, znači ono zdravo, to kafa, klopa, šetnja, trening, kuća i eventualno to uveče, kažem ti, bacimo neki i pogledamo neki film ili nešto, razumeš tu, ono, NBA utakmicu imamo tamo, naravno što je NBA, taj kad pratimo, onda malo, znaš to. To mi je ta jedna ekipa. I imam sa strane još 2-3 drugara, brate, koji su baš ludi. Naprimjer, jedan od njih, onaj moj Bugzi, što sam ti rekao, s Bugzim imam rutinu, to je rutina jednom mjesecu, možda jednom u 2, možda jednom u 3 mjeseca, možda jednom u 4 mjeseca. Dođe čovjek od mene, ovako vidi, ovako ponese, baju, brate. I kaže, kure moje, brate, je li ovo naše veče? Ja mu uglavnom kažem, nije, ali uglavnom bude naše veče. I on, naprimjer, neće izlazi, neće ništa, krenemo tu da rokamo.
Idemo, pijemo, brate, samo sedimo kući, brate, nema riba, nema ničeg, samo nas dvojica, eventualno može neki treći dođe, ako mu odgovara, pošto je on težak i kad krene da roka, hoće da bude i agresivan i to, ne sa mnom, ali generalno hoće. I onda u nekom trenutku uvatimo i krenemo da igramo igricu, neko razume, zajedno, brate, tu tako otkinuti ko majmun, igramo 10-12 sati. Onda ja na kraju prebacim, zovem neku ribu, on tako sedi pored gleda, brate. Meni tu ribu, brate, neće da ide i tako tu razvršava. Gleda, brate, čovjek uzme telefon pa snima krišom, pa zavija, pa riče. Ja tu tako se sprdnem s nekom ribom malo. I onda se na kraju odvojim, ali onda mi se on javi za 5-6 dana i kaže da i dalje se nije odvojio, da 5-6 dana i dalje to radi, brate. I mogu ti reći da mi to nedostaje, brate. Nedostaje mi to, brati, i to, sve mi to nedostaje, brati. To su sve lepe stvari, brati. Imam tog kjera mog, brate, koji me uvek oseti kad su te tako situacije i neprijatno mu. I onda ja, brate, ako sedim u sobi, tako s drugarom, u sobi, mislim, u kući kod mene, u dnevnoj sobi i to, sedim ovako i pogledam kjera, kjer me, znaš kako me gleda, brate, zna. Da sam otkinut i ovako me gleda ispod oka, ovako i gleda on mene, gledam ja njega. Ja mu govorim, Maksaro, nema me gledat tako, on samo gleda ovako, već ti ne možeš da veraš. Ja znoja, pomazim ga on ovako gleda, neće ušte se mazi, neće se zna, sam otkinut, neprijatno. Onda ode gore kod Kjeve, ako je Kjeva tu, legne s njom, pošto neće da me gleda tako. Ja, eto tako. A poslije godinu dana kad si ovo ribu, bilo šta od toga kad urim, bilo šta od svega ovoga kad urim što si sad rekao, kao da sam ubio čoveka, brate. Pa čak i to preko dana kad onim s drugoj. Ona misli da sam otišao, ne znam, u kupleraj. I preko dana, ako se ne javim, znaš ono. Imao sam ribu, ustanem u 10-11 ujutru, krenem negde ovo ono, napiše mi oko 1 desište, ima ona mi svaki dan isto napiše. Moguće da ti meni tek u 1 napišeš desište, ima da nema dobro jutro, ljubavi, da ovo, znam. Trener. Da, da. A? Da bre, danas da. Ne, ne, juče sam samo bio... Danas da. Tako ti kažem, da te to udjelo. Majčica izbalavio u vodu, bala mu upala u vodu dok je pio majčica.